Ajmo dalje. Alo. Dobro večer. Da, izvolite. Mene brine zdravlje moga muža, molim vas. Koji je datum? 13.2.1962. Kosa Smeđa. Koje, odakle ste? Goražde. Zdravlje, nije dobro on. Ne. Teška situacija. Mene puno brine, molim vas, šta je pitanje? Nije, nešto je tu magija u pitanju. Kako? Ne znam. Može da se skloni on. Može. Može. Jel nije on tu, nije? A nije, on ode, spava samo. Spava. Jest, a ja sjedim skoro po cijelu noć, razmišljam. Ako, nema veze. Može on da se smiri. Šta je u pitanju? Pa to je magija. Bože, otkud? Pa, šta da radite, takav je život. Tako da to mora da se spreči. Mogu li šta, možete mi pomoći? Može, ali spava on. Hvala Boga. Sutra kad se probudi pa da se čujemo. A hoću li ga moći probuditi? Nemoj sad, sutra. Sutra? Nemoj sad, lego je on odavno. Ma jeste. Pa znam i vidim ga ovdje spava i pokriven je nekim prekrivačem preko njega. Da. Nešto ima tu prekriveno, ali tu je mrak gde on spava. Jeste. Ne spava tu kod vas tu vidim jako svetlo. Jeste, ja. I vidim paučinu gore iznad lustera. Možda da ima. Malo. Ništa mi se i ne radi. Vidim, sve su vam paučine gore, tako da čujemo se sutra, dogovoreno. Dobro, hvala. Ćao. Ćao, prijatno. Mo dalje, alo.